da... Ora njima ni ti oči ne trebaju, da. Džu, kao već za džubre. Ne, ne, kome se obraćam, obraćam, kome se ne obraćam da zna da, da ovaj... Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje za tebe. Obraćam, obraćam, kome se ne obraćam da zna da, da ovaj... Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje za tebe. Isto tako. Da je u fioci, da. Vi se simfolirajte, glumite tu neke... Dobro, idemo dalje. Druga. Miljano, pitanje za tebe. Da li možeš da...